Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u krugu večeras Tanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalka.ch kao i na našoj internet stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte! Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr hört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache live aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend. Violeta Aleksić, Tanja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivna Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. I večeras vam obećavamo dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. I kao što znate, svake srede naše emisije se repriziraju na talasima www.radiomost.net. Tačno u podne mostovima u krug. Pozdrav drugarima iz Skoplja. 60 minuta iz kruga o krugu u krug. O umetnosti, sportu i razonodi za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobro večer vam želi vaš Radio Krug. Dobar savjet oduvek je bio zlata vredan. Dobar plan je temelj svakog posla. Uspeh se zasniva na vrednom radu, a dugogodišnje iskustvo stvara poverenje. Takav oslonac svi trebamo u životu. Dugogodišnje iskustvo kompanije Express Consulting AG pružit će vam potrebne savete o računovodstvu, o osnivanju kompanije ili o poreskoj prijavi. Tim iskusnih i visoko kvalifikovanih stručnjaka pronaći će najidealnije rješenje za vaše poslovne potrebe. Kompanija Express Consulting AG pomoći će vam da vaši problemi postanu prošlost. Pronađite www.expressconsulting.ch ili se jednostavno obratite na telefon 044-203-0487. Naravno i putem maila info@expressconsulting.ch. Express Consulting AG, na pravom ste mestu. Kreativna razmena umetničkih grupa Svetom u krug. Nedeljom i utorkom na kanalu K. Vaš Radio Krug. Javljamo se iz muzičke redakcije prvog programa Radio Beograda, gde nas je ljubazno dočekala naša divna koleginica Katarina Kaća Epštajn, jedna od pravih primadona naše muzike, iz prostog razloga što je, kako kažu, za nju do grla u muzici. To potvrđuje podatak da je ona na sebi svojstven način deo dve velike muzičke manifestacije, a to su pre svega Beogradsko proleće, a onda i za one sladokusce koji vole muziku obojenu šarenilom, pesma Eurovizije, odnosno Eurosong. Katarina, najpre hvala ti što govoriš za Radio Krug.
Dragi Dejane, hvala tebi i mogu samo da uzvratim sve komplimente jer isto mislim za tebe. Kad posmatramo ovih dana tebe u hodnicima Radio Beograda, u našim redakcijama, primećujemo da si u velikoj gužvi, ne stižeš čak ni na telefon da se javiš. Šta je razlog tome? Priprema za dva velika festivala, Dejane, moram da ti tako kažem. U Beogradu se ponovo vraća Beogradsko proleće, koje će biti jako zanimljivo, malo i kontradiktorno i mnogo emocija će izazvati kada se završi, pošto je sada sve tajna kakve su pesme još uvek. I Eurovizija se priprema, mi praktično krećemo do kraja ove nedelje da boravimo dve nedelje u Torinu sa našom Konstraktom kao delegacija Radio Televizije Srbije, koji je organizator naše pesme za Euroviziju. Hajde da krenemo od Beogradskog proleća. Znamo svi da si ti godinama pratila razvoj te manifestacije, odnosno tog velikog takmičenja, i da si imala učešća što u organizaciji, što u promovisanju. Kakve uspomene nosiš na Beogradsko proleće? Dejane, prva asocijacija kada je Beogradsko proleće u pitanju mi je Radoslav Grajić i Đorđe Marijanović, moram da kažem. Oni su i prvi dobitnici nagrade prvog mesta Beogradskog proleća, prvog Beogradskog proleća koji se 1961. još godine desio, ali evo Radoslav je još uvek među nama, taj divni Graja, stariji, i imamo svedočenje autentično čoveka koji je sve vreme tu, tako da je radost velika kada je Beogradsko proleće u pitanju, a Đorđe Marijanović ostaje traga na svakom Beogradskom proleću kada govorimo o njemu. Eto, to su mi prve asocijacije. Pored njih, asocijacija kada je Beogradsko proleće u pitanju je prvi festival skoro evropski posle San Rema muzički. Sada već ima međunarodni karakter, bio je veliki jugoslovenski festival. Najveće zvezde jugoslovenske pop muzike su nastupile. To su sada već neke činjenice vezane, više nisu asocijacije za Beogradsko proleće. Od Lole Novaković do Tereze Kesovije, da kažemo, preko Arsena Dedića do Bisere Veletanlić, velike, i njene sestre Senke. Kaća, kakve su tvoje profesionalne obaveze prema Beogradskom proleću ove godine? Možemo da kažemo da Radio Beograd ima veliko zadovoljstvo da prenosi taj povratnički koncert Beogradskog proleća. I finalno već ima 18 pesama i ja ću da budem u backstage-u, dakle odmah nije sto pored izlaska na binu, i gledat ću što realnije i što živopisnije da vam opišem sve što se događa pred taj sam izlazak na binu i povratak u backstage, i da razgovaramo sa svim tim divnim ljudima koji se tamo nađu. Oni uvek hoće da zastanu da popričaju sa nama. Tako da će biti uzbudljivo sa te strane posmatrati Beogradsko proleće, plus da čujemo sve te pesme na talasima prvog programa i uopšte na internetu, na Radio Beogradu, na RTS Planeti, da gledamo na televiziji, kako god izaberete, to će biti divno. Profesionalni putevi su takvi da taman što odložite toaletu koju ste spremili za Beogradsko proleće, a neka nova toaleta vas čeka jer krećete na dug put, doduše ne baš toliko dug put, ali svakako daleko od Beograda, putujete na takmičenje za pesmu Eurovizije. Ove godine imamo vrlo ozbiljnog predstavnika. Kakve tebe emocije nose na takmičenje za pesmu Eurovizije, a s druge strane, kakav je tvoj sud o našoj predstavnici, pošto si je već dobrano upoznala? Dejane, nežna osjećanja su u meni. A moram da kažem, jedna osobina, osnovna osobina i karakteristika, da kažem, tu reč da upotrebi, naše pesme, što je drugačija od svih ostalih. I Ana je drugačija od svih ostalih. I to pravi pometnju u glavama ostalih ljubitelja Eurosonga i poznavalaca velikih evropskih, jer ona ne može ni sa čim, i ni sa kim da se uporedi, kao i njena pesma. Pa to je velika stvar za jednog umetnika. Makar i u show programu u televizijskom kakav je Eurosong, gde više nema orkestra. A kad smo kod orkestra, moramo da se vratimo na Beogradsko proleće. To bi mi mnogo uzbudilo. Naš big band se udružio sa gudačima iz simfonijskog orkestra i mi ćemo imati živo izvođenje sa raspisanim aranžmanima velikim. Oni će izgledati kao revijski orkestar kada je Beogradsko proleće u pitanju 29. A mnogo pevača me podsjeća, vraćalo me na Euroviziju, na primjer Bojana Stamenov nastupa, ona je naša predstavnica bila, vratit ću se i na Euroviziju, pa onda Aleksandar Saška Janković, koja je mnogo puta bila na toj sceni, i tako dalje, sad da ne širim. E, Konstrakta je drugačija od svih njih, drugačija od svih evropskih. Nam je ovde bio gost, na primjer, engleski predstavnik, koji je sigurno jedan od najboljih pevača ikada koji se pojavio, jedan divan momak. Ali to su sve stereotipne pesme, to su pesme ukalupljene koje su radili dobitnici Gremija, sve su to uložene pare. A Anina pesma je potpuno drugačija, koreografija drugačija, sve je drugačije kod nje. A da li kao tvoj prijatelj i kolega mogu da te dovedem u jednu neprijatnu poziciju, da pokušaš, ako možeš,
da nam prognoziraš kako će da prođe naša konstrakta. To ti je, znaš, kao dete kad pošalješ na prijemni ispit u muzičku školu i ne znaš do posljednjeg trenutka, a znaš da je talentovano beskrajno. E, tako se osjećam. Pa ne sam ni da prognoziram da ne malerišem. Ja znam da će biti drugačije od svih i da će on tako beskrajno talentovano ostaviti veliki trag. Hvala ti. Za kraj ovog razgovora, kao što ste čule, Violeta, Tanja, Kaća Epštajn je optimista. Hajde da podelimo sa njom taj optimizam. I da pozdravim mnogo i da pošaljem mnogo ljubavi Violeti i Tanji. Optimizam mora da postoji među nama, pogotovo kad je muzika u pitanju, ona služi da ljude učini srećnim i da ih pokrene na pozitivna razmišljenja. Tako idemo i na Eurosong, tako idemo i na Beogradsko proleće, da uživamo pre svega u pesmama i da te pesme posle iskoristimo što je moguće više u našim programskim šemama, na radiju. Svakako je vredi bit će kod nas. Hvala najlepše na razgovoru za Radio Krug. Hvala vama puno i veliki pozdrav Radio Krugu i čast mi je što sam pričala za vaš program i radio. Kreativna razmena umetničkih grupa oduvek je davala samo najbolje rezultate u međusobnom umrežavanju u celom svetu. Tako se rodio Krug. Radio Krug. U Beoexpo centru na Novom Beogradu održan je sajam knjižarstva na kojem smo sreli jednog od naših najcenjenijih umetnika Gorana Ilića iz Ćuprije. Na početku veliki pozdrav Gorane vama i dobrodošlica u naš glavni grad. Pozdrav u ime svih slušalaca i ekipe Radio Kruga. Kako se osjećate u Beogradu? Pozdrav Radio Krugu, ekipi Radio Kruga, slušalcima Radio Kruga. Osjećam se kao svoj na svome među ovim štandovima gde su olovke, gde je pribor sa kojima radim. Kao jedan od umetnika koji dugi niz godina stvara, kako biste mogli u kratkim crtama da formulišete svoju umetnost? Ja se bavim umetnošću, slikarstvom, tačnije grafikom i još tačnije realnom grafikom. To je jedna vrlo spora i zahtevna tehnika koja se radi grafitnim olukama. Radim to dugo, dugo, već preko 20 godina. Ono što je možda bitno za taj rad je da sam samov. Nikad niko mi nije posvetio ni jedan minut da mi bilo kakve smernice da čemu, zašto služi. Istraživao sam od samog početka i u priborima i u podlogama na kojima sam radio. Bilo je tu od najobičnijih papira. Da bi danas radio na nekom belom bezdrvnom kartonu, istraživao sam što se tiče i pribora i olovaka, radio sam svim i svačim i onda se napravila neka selekcija godinama, tako da sam trenutno vrlo zadovoljan priborom Stabilo sa kojima radim, Stabilo grafitne olovke Otelo. Tako ispunjavaju sve moje kriterijume koji su inače vrlo, vrlo visoki što se radova tiče. Kad se prvi put javila u vama ta ljubav prema umetnosti, ljubav prema slikanju, prema crtanju, prema stvaranju? Tačno odgovor ne znam, znam samo da otkako znam za sebe, znam da volim da držim olovku u ruci, znam da volim da crtam, volim senke, volim detalje i tako. Od malena se javila ta neka potreba da sedim sa olovkom u ruci za papirom. Vremenom sam to usavršavao polako svojom nekom, slobodno mogu da kažem svojom tehnikom, tako da od detinjstva držim olovku u ruci do dana današnjeg. U motivima koje želite da predstavite publici, šta je to što provejava kroz vašu umetničku viziju, u kojim prilikama i šta koristite za temu svojih radova? Teme su šarenolike. Na prvom mjestu zavisi od trenutka u kom sam. Ima tu svačega, ima ekspresionizma, ima etnomotiva, ima verskih motiva, ima nekih mojih slika koje su kod mene u glavi, pa dođe nekako i do papira. Ima svačega, znači zavisi od trenutka. Uglavnom, kada krećem sa radom na nekom novom radu, na nekom novom crtežu, težim da ispoljim što više detalja, jer su oni baš ono što čini mojim slikama onakvim kako jesu. I tako to krene, mislim, to ide polako, jedno po jedno, i na kraju se ispostavi da je to nešto lepo. Kažu upravo slikari, ali kažu i umetnici poput vas da je veoma važan taj odnos između svetlosti i senke. Važna je tema, ali svakako i pristup vašem radu. Šta je to što je inovativno, što ste uneli u svoju slikarsku tehniku? Jednom prilikom je jedan akademski slikar rekao, gledajući moje radove i čudio se tim senkama i tim detaljima, ovakvu rečenicu: postoji vladari senke, ali očigledno postoji neko ko vlada senkom. Te dubine koje se izražavaju senkom, ti detalji,
To je ono što mi pokreće, to je ono što volim na slikama, to je ono čime se ja izražavam. Možete li u kratkim crtama samo da nam pomenete neke od najznačajnijih manifestacija na kojima ste izlagali svoje stvaralaštvo? Ja sam, nažalost, kasno počeo da pridajem onoliko pažnje koliko zaslužuju moji radovi, tako da sam do sad učestvovao na 6 nekih kolektivnih izložbi i za sad jednu samostalnu u mom rodnom gradu u Ćupriji, ali sam ovu godinu odredio kao prekretnicu i već imam zakazane izložbe samostalne. Prva će biti već u Kulturnom centru u Trsteniku. Pomenuli ste Ćupriju, vaš rodni kraj, vaš zavičaj. Koliko je Ćuprija pomogla vama da se istaknete kao umetnik? Da li je bilo podrške iz rodnog kraja? Da, u stvari sve vuče od korena, od Levča, od Prevešta, preko Ćuprije. Da, imam podršku u Ćupriji, imam podršku od svoje bliže okoline, imam podršku od prijatelja, od poznanika, imam podršku i od Kulturnog centra u Ćupriji. Znaju dosta, moj rad i vrlo, vrlo podržavaju svi oko mene. Pomenuli ste da ćete uskoro imati neke lepe izložbe. Pretpostavljam da ste već zaokružili jedan svoj ciklus koji želite da pokažete i prikažete javnosti, ali ono što me zanima jeste kakve vam se misli vrzmaju po glavi, šta je to što ćete novo raditi? Moja težnja dok stvaram sve ove radove, pošto sam u realizmu, neki hiperrealizam. Tako da i dalje usavršavam sebe iz rada u rad, bukvalno. Saznajem i dalje, saznajem nešto novo, i dalje učim i posle 20 godina crtanja i rada. Težnja mi je taj hiperrealizam i težnja mi je da, ako ništa drugo, bar održim ovaj nivo kvaliteta. Naslušaju i mlađi slušalci, oni koji možda u sebi gaje talenat, odnosno nisu ga još uvek razvili, ali žele to da učine. Šta biste im na kraju ovog razgovora vi posavetovali, odnosno šta biste im preporučili da rade? Pa sad već posle ovoliko godina mogu slobodno da im kažem da je upornost na prvom mestu. Nikad nisam odustao ni od jednog rada, često me to pitaju kako ovo radiš, na to nemam odgovor jer ne znam, prosto sednem i radim. A za mlade, nema odustajanja, nikad ni od jednog rada nisam odustao. Ne postoji rad koji sam počeo, a nisam ga završio, ma kako on ispao na kraju, jer sam i kroz njega učio. Znači, samo olovke u ruke. Eto, čuli ste. To je bila priča koju smo zabeležili sa Goranom Ilićem, slikarom iz Ćuprije, koji je, radeći ovde u Beogradu, ulepšao svojim radovima manifestaciju Sajam knjižarstva. Iz Beograda, specijalno za Radio Krug, Dejan Grujić. Sa vama su Violeta Aleksić i Tanja Radojević. Vi slušate Radio Krug. Radio Krug se nalazi u Raškoj. Zašto? Zato što smo tamo sreli Andriju Jancaje! Hello, hello! Grupa Rulja, naši drugari, imaju nešto važno da vam kažu. Važno? Da. Mi sve što kažemo, sve je važno. Znači, šta se dešava na ovom mestu? Na ovom ovdje. Da? Hoće da bude bina za promociju našeg novog CD-a koji se zove kako? Iza ponoći. Da, Grupa Rulja. Autor naziva CD-a kao i autor pesme je... Znači, 27. maja u 20 časova na platovo ispred Doma kulture u Raškoj i Rock Cafe-a biće zvanična promocija našeg novog CD-a. Znači, dođete ljudi, a Rock Cafe je odmah ovde. Aha. Družimo se iz kruga, o krugu, u krug! Iz kruga, o krugu, u krug, Radio Krug. O krugu, krug, mahanje i studije na kraju sveta sa nama naša draga Gađa. Ćao, društvo, veliki pozdrav sa Radmilovca. Aleluja. Eto, ispadne mi telefon kad je kraj iz čačke to. Da. Veliki pozdrav svim slušalcima, jel radio u pitanju, da. Radio. Veliki pozdrav. Za Radio Krug. Za Radio Krug. Veliki pozdrav za Radio Krug. E, uskoro se družimo, ljudi, napolju je muzika, idemo pa ćemo da vam pričamo o tome. Jel tako da hoćete? Tako je. Jeste, jel tako da? Tako je, tako je. Tako je. Ćao! A na kraju sveta ne bi bio, na kraju sveta da nije stao, čak zove Bog! Ćao, Bog! Ćao, čao, ljudi! Eto, uživa se, a? Uživa se, na kraju sveta se uvek uživa, šta bi se drugo radilo na kraju sveta? Da! Kaže vama vaša Violeta, iz kruga u krug u krug, ćao, narode! Ćao, narode! A co, koliko je sati? Jo, pojma, nemam, Viki. Neka ponuć, nešto, a?
Ma mogla bi da bude ponoć, ali... Ali još ćemo mi da sviramo. Još ćemo, ja osjećam da je... Nema kraja priči, 1. maj u studiju Na kraju sveta, s nama je Aleksandra Pastelica. 1. maj sa Viki je nešto nezamenljivo, nezamislivo, neponovljivo. O krugu. U krugu, krug. Ljudi, koliko je bendova bilo večeras, a? Večeras? Uf, mogu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, možda nabrajamo ko hoćeš. Kralj Čačka, onda kako se zove ova grupa što sad da, pevao? Da, Kralj, pa ovde ova pevačica jedna iz Sky Limita, pa ova od Miše iz Magic Beansa, žena koja nisam znao da peva ovako. Ovdje su svi večeras pevali. Oni su svi pevali, ja sam i svi malo, su bili... Viki je, neću da vam kažem. Znaj, ali kao, eto, ljudi, mnogo nam je lepo ovde i hvala ti što se nas ugostio ponovo. Hvala uvijek otvorenog srca. Pa da se družimo malo gore, a? Obavezno. Znači, iz kruga u kruga u krug, a se ja vam mašim. Širimo ljubav svuda i u naokolo. U krug? To je... Ćao, narode! Ćao! Kao mali... Što pre da odrastem, tražio sam prijatelja, tražio sam tebe. Ceo svet je tada bio mnogo, mnogo veći. Nisam znao da ću na pola puta teški umor steći. Tražio sam novu zemlju, nema je na karti. Prijatelji moji nisu nigde upisani. Računi mi mrze kosu, prestao sam da se češljam. Za obosu da me nosi na kraj sveta. Računi mi mrze kosu, prestao sam da se češljam. Iz kruga, o krugu, u krug, sa Tanjom i Violetom, Radio Krug, Kanal K, Švajcarska. Priroda se budi, proleće je tu, malo smo se rešili korone, a kulturni događaj pršte na sve strane, ja prosto ne znam odakle da krenem, toliko toga je što treba najaviti. Ja ću krenuti od filma, zato što 25. maja počinje i traje do 31. maja Adar Movie Festival, 11. put po redu, tema je simboli ljubavi, pričali smo o tome sa našim Dragom Stevanovićem i jedva čekam da čujem utiske nakon svega toga od publike, ali i od Drage Stevanovića naravno. Za ljubitelje filma i teatra, Helsinki Kulturni centar se uvek trudi da donese najbolje, tako i ovog puta. Od 14. maja počinje da se prikazuje film Radivoja Andrića, Leto kada sam naučila da letim. A za ljubitelje pozorišta, Sandra Silađeva nas zove na date 4. juna od 20 časova u Folks House. Idemo dalje, za sve one koje vole muziku i druženje na otvorenog, prvi put u Švajcarskoj festival Kao Guča, koji će se održati u Stadthalle Dietikon 27. 28. i 29. maja, zovu na druženje, ima se svakog po nešto i ja verujem da će vam se dopasti. Šta još da vam kažem?
imate toliko toga, pa izvolite, ja verujem da ćete se dobro provesti, a mi ćemo u narednom periodu pričati o svemu tome. Uživajte! Udruženje srpskih privrednika Švajcarske poziva vas na učešće na samitu poslovne dijaspore koji će se ove godine održati 13. i 14. maja u gradskoj hali Dietikon u Švajcarskoj. Vi slušate Radio Krug. 60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Prijatelj naše emisije su Express Consulting AG, Radio Most, pomoć prijatelju Kreativna radionica Balkan, Tesa Press, Udruženje Miluti Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar VIL, Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo, Levačke novine, Kulturno udruženje Cirih, Pozorište Horizont, Galerija Perunov, Helse kulturni centar, Bašta Stihom Obojena, Pozorište Minhen, Rock Pokret, Kalben, Promotiv, Frankfurtske vesti, Skud, Vuk Stefanović Karadžić, Kolo Baden, Televizija Srpske dijaspore, Serbi Info, Serbika, Adan Movie Festival i mnogi drugi. Sledeće druženje zakazujemo u utorak u isto vreme na istim talasima. Svake srede se družimo, kao što rekao smo, na talasima www.radiomost.net u rubrici Mostovima u krug. Emisiju realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode!